Ćao društvo, dobrodošli na moj YouTube kanal Iron Fitness. Upravo ste videli par vežbi s ovim vrhunskim rekvizitom Battle Rope, je li tako, debelo uže ili debeli kanap. Ovaj rekvizit je vrhunski za povećanje funkcionalne snage, u prvom redu eksplozivnosti. U ovom videoklipu sa vama ću da podelim par sitnih malih trikova koji će vam poboljšati, odnosno povećati efikasnost kada budete sljedeći put radili sa Battle Rope. Znate i sami da ja uvijek prvo isprobam sve varijante i onda vama predočim u klipu ono što je najbolje i najefikasnije za vas. Prva stvar koju treba da zapamtite i da ubacite, odnosno primenite, jeste da namestite najefikasnije vaš kanap, odnosno Battle Rope. Videli ste u većini videoklipova na YouTube-u, svi nekako stave taj kanap, onako polože ga na pod. A u stvari bi trebalo da ga namestite upravo ovako kao što vidite, da je on sve vreme u vazduhu. Tako da kada radite, kada pošaljete impuls, odnosno taj talas zamahom, da se taj talas i vrati ka vama. Jer vi onda taj talas povrati morate da stabilizujete, primetit ćete da je kanap dosta nemirniji kada je stalno u vazduhu i dakle pošto je tako nemiran vi morate vašim mišićima da stabilizujete kanap da bi nastavili sa radom. Kada je on položen na zemlji, taj impuls ode, jel tako, podloga ga neutrališe, tako da nemate taj povratni impuls. U svakom slučaju, hoćete da povećate efikasnost kod rada sa ovim užetom, stavljajte kanap tako da nije u kontaktu sa podlogom. Druga stvar, ako vam je glavni cilj povećanje eksplozivnosti, radite prvo ove dve vežbe. Pod broj 1 slamove, i pod broj 2 ove bočne slamove. Oni sjajno pogađaju kompletno telo, pogotovo kor i ramena. I ako vam je glavni cilj povećanje eksplozivne snage, ovo su idealne vežbe za vas. Kada na ovim vežbama doktorirate, onda možete da ubacite i talasanje naizmenično i sa obe ruke i tako dalje. Ok, ovo su bila ta dva sitna detalja koja će vam pomoći u radu sa Battle Rope-om. Ja nastavljam dalje sa treningom. Nemojte da zaboravite da, ako vam se svidio ovaj videoklip, da se subscribe-ujete na moj kanal, a ne zaboravite i da ako želite sa mnom da trenirate, bez obzira koji je vaš trenažni cilj, bilo poboljšanje vaših atletskih performansi ili šta god drugo, dovoljno je da me kontaktirate, vidjet ćete kontakt je dole ispod naslova, dakle u opisu videoklipa, da me kontaktirate i da mi opišete koji je vaš trenažni cilj, dakle šta želite da postignete, ja ću vam u kratkim crtama gde izvodim treninge, iz čega se sastoji moj sistem treniranja, koja je cena mojih treninga i veoma brzo ćemo se dogovoriti o našem budućem zajedničkom radu. U svakom trenutku možete da naručite da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane, a možete i u svakom trenutku da naručite ovaj prvoklasni DVD pod nazivom Iron Core, koji je usmeren na razvoj kora, odnosno jezgra, odnosno trbušnih mišića i mišića donjeg dela leća. Sve vežbe se izvode s medicinkom, tako da izvolite naručite vaš primerak još danas. Sve informacije, kao što sam već rekao, nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Vidimo se!